E, dobar dan, drugari. Veliki pozdrav od tatka i sinka. Evo, sad igramo kečere. Kao što vidite, ovo će biti zaista odličan meč. Meč se igra između Brock Lesnera i Big Showa. Mi smo izabrali Lesnera. Takođe da kažemo, pre nego što meč počne, stisnite like, drugari, i subscribe, to nam puno znači. Borit ćemo se, kao što vidite, u Royal Areni. Evo, piše Royal Rumble. Ovo će biti zaista odlično. www.2k17. Igramo kečere. Dobar meč koji zaista obećava. I evo ga sam početak. Kao što vidite, naš borac, Brock Lesnar, kreće ka ringu. Još jednom, drugari, stisnite like i subscribe, podržite naš kanal. Kao što znate, i obećali smo u prošlom videoklipovima, snimat ćemo FIFA i PES, takođe PES put za Katar, da kažemo, ili Katar. Biće tu i PES 23 na PlayStation 4, NBA 2K23 isto na PlayStation 4, tako da biće dosta igrica i sa trojke, četvorke. Opet ćemo vidjeti da dvojku krenemo da snimamo, ima i za PlayStation 2, kao što znate, isto PES, tako da snimat ćemo i to. Ali mi da se vratimo današnjem meču. I eto, drugari, evo, meč se čitava, uskoro će krenuti. Još jednom da kažemo, stisnite like i subscribe, i to je to, drugari, evo, kreće meč. Ali pokušavamo da se izborimo. Ali kao što vidite, borac je zaista jak. I evo, sada mi krećemo u napad. Zaista je dobra borba. Big Show za sada nas razbija. Kakav udarac Broka. Ali Big Show uzvraća, evo još jedan. Evo, nastavljamo, tako je. E, to je to, evo, gledajte. Sada smo mi u naletu, da kažemo. Ne damo da uđe u ring. Evo, uzvraćamo i dalje. To je to. Za sada nam ide nekako, ali je uspio da se povrati. Pokušat ćemo da ustanemo. Borba je zaista odlična. Vidjet ćemo šta će se desiti do samog kraja. Evo, upravo nas gazi. I izgleda da smo gotovi. Sada ćemo vidjeti. I to je to, evo, kao što ste videli, izgubili smo. Pobeda Big Showa. Bila je zaista odlična borba. Mi smo se branili, borili smo kako smo mogli.
ali Big Show nas pobedio. I eto, drugari, to je to. Kečeri, VVK217, ko tatka i sinka, stisnite, drugari, like i subscribe, to nam puno znači. Eto, drugari, do narednog videoklipa, veliki pozdrav od tatka i sinka. Ćao, drugari.